Nosite šlem, nosite zaštitnu opremu. Šta sve od opreme vi konkretno treba da imate? Pa imamo zaštitne, znači cipele pre svega, zaštitno odelo, prsluk, znači zimska oprema, baš sve, znači u kompletu šlem, znači to je bez šlema ništa. Kažete mi, da li vam je ponekad teško da imate sve to kod sebe? Da, teško je kad je vrućina, znači kad je plus 40, ali vrediš. Ponosi šlemu, stvarno vredi. Ima u Srbiji mnogo vaših kolega građevinaca. Šta biste im poručili? Koliko je važno da se pridržavaju svih tih pravila? Šlem je najbitniji. Za ovaj cipele takođe, znači šlem i cipele su glavne. I odelo, znači, ipak štiti sve, znači radna oprema pre svega. Znači, moramo da budemo zaštićeni, znači, ovako ne. Znači, u slučaju da nosimo trenerke, bilo šta, to se odmah zakači, odmah se to iskida, odmah se to... Znači, ipak radna oprema, ono što nam je naš direktor obezbedio, znači, to je sve kako treba. Koliko se dugo bavite ovim poslom? Pa jedno 20 nešto godina, znači. Bogato iskustvo. Da, jeste radili samo u našoj zemlji ili ste išli i van? Pa, išao sam Crna Gora, znači, tako, malo... I na stranstvu sam radio, ali ipak ovde... Super sve. Ovo je pod našim nebom najbolje. Da, u ovoj firmi sam prezadovoljan. Znači, plata je pre svega na vreme, sve obezbedjeno maksimalno. Znači, bez iskreno pričam, najiskrenije što može da bude. Takav mi je gazda iskren.